Danas organizujemo jedan info dan na projektu Digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća. To je projekat koji finansira Evropska unija i vlada Srbije preko programa EUPRO Plus, ZIP centar za mlade, biznis inkubator iz Pirota sa partnerima iz ICT mrežom iz Beograda i biznis inkubatorom iz Majdanpeka. Zajedno smo napisali ovaj projekat i cilj ovog projekta je da se pomogne firmama u procesu digitalizacije. Projekat je namenjen malim i srednjim preduzećima i pored te direktne podrške koje ćemo imati za firme, također želimo i prosto podignemo svest o važnosti digitalizacije, pogotovo u današnjem vremenu. Danas organizujemo jedan info dan, jedan je već održan u Majdanpeku prošlog petka. Danas smo pozvali kompanije da čuju malo detaljnije o podršci koja im je dostupna. Podrška je dostupna kroz dva lota, da kažem, dve komponente. Jedna je namenjena malo iskusnim kompanijama koje duže posluju, koje već imaju neki pravac svoj na tom procesu putu ka digitalizaciji poslovanja, dok je drugi namenjen početnicima da se lakše pozicioniraju na online tržištu. Mi smo upravo ovaj projekat i dizajnirali na osnovu zahteva kompanija, zato što i mi i naši kolege sa kojima smo pisali ovaj projekat imamo dugogodišnje iskustvo i nama kompanije stalno dolaze sa potrebama, šta je njima potrebno kao pomoć, zato smo i dizajnirali ovaj projekat i ovakvu meru podrške. I ono što bi takođe voljela da naglasim, da je pored ove direktne podrške koje će da imaju u izradi nekog digitalnog rešenja, za kompanije veoma značajna i konsultacija, jer vrlo često mali i srednje preduzeća nemaju posebne sektore, niti ljude koji se posebno bave razvojem na sistematičan način, tako da će imati prilike da sa veoma iskusnim mentorima uz njihovu podršku na kraju dobiju jedan dokument koji će da predstavlja taj njihov razvojni put u smislu digitalizacije i da im bude na neki način oruđe da privuku i dodatna sredstva i da finansiraju sebi još neka digitalna rešenja.